Ajde, okej, okay, stavi šta hoćeš. Stavi samo po sebi. Šta je ovo? Paš će, sad će vapi, ima da gori i krava i štala. Ok, dakle, vrlo je vjerovatno da ovaj video nikada neće ugledati svjetlost dana. Jasno vam je da moje iskustvo u ovome ne postoji. Možda ne bi bilo loše da mi smislite neko YouTube ime, ono da imam samo ime za ove moje budalaštine koje snimam, a? Ali ajde vidimo kako izgleda jedan dan u zvezdama Granta. Gledala ko žena, da ne kažem čovjek. Gdje si, Oja? Zdravo, šta radiš? Ćao, ćao. Isterični. Hajde. What you doing? Ovo je Olja Beočanin, ona mene šminka. Snimam sad cijel ovaj naš proces, kačem na YouTube. Postajem YouTuber zato što love se nema, pevaću sljedeće godine. Beočanin će imati tu čast da odradi taj zločin i kaznu. I da je stavim trepavice. Ali ja imam velike trepavice. Nema veze, vidiš, već se izlačiš. Dobra, ajde, okej, okay, stavi šta hoćeš. Može. To je to. Vozim i šalma. O, kako ste? Dobro. Mogu slikam ja vas malo? Naravno. Može, okej. Okay. Dobar dan. O, Popoviću, stigo si. Gdje si, Saki? Gdje si, Saki? Šta? Što je pušiš? Zašto pušiš? Nema da pušiš. Iz dosad. Ej, meni je dosadno, ali ne puši. Ko to puši? Ko to puši? A ti? Ja. Pa, dobro. Hajmo raditi. Pa to je original, Đorđe. Pa to se uči, ta se zna, to je original. Pa, daleko je od toga, a druga pesma... Kao persona, kao osoba. Majke mi najlepše ovako kad je prazno, kad nema nikog. U stvari ja treba da sedim ovdje sama. Tu je rešenje. Neko od vas mu kaže na ručku, aj čuti bre malo. Kome? Pa Đorđu Devu. Šta on priča, Bože, šta on komentariše? A, Đole, brate. Ne, dobar je, znaš, ali da je moguće da svaki put isti neke energije, samo Kenja nešto. Ti neka čutiš, tako čutiš. A čovjek non stop priča. Iritira. Ja ne mogu se družiti s njim. Svakim pešom. Ščevi, Ludgo. Šta radiš? Si dobro? Hvala Bogu, dobro. Hajmo se malo šišati. Došao sam da me malo pošišiš. Može? Okej. Živio majci. Da vidimo šta radi sin. Jedinac. Imao je kurat u kuće. Gdje je dete? Pa nisam vidjela dete cijelo dan. Pa te je moje kurat u kuće. Gdje si neki moj? Ćao! Ciao! Ciao! Ciao!
Dobro jutro. Idemo danas da spremamo moje kandidate za četvrti krug. Realno, to su masu neka fina deca. Ima nekih od nekada nekih užasno tvrdoglavih. Ali evo, vidjet ćete danas malo kako to ide sa njima. Koliko teško to ide s njima. Nekog, da. I to kada budeš precizno znao duelistu. Da. Tako je. Da. Kad znaš koji je, da, ta ide. Da. To je ono što ti kažu. Ne, nego je stvar, kad krene pesma pa onda dođe čovjek sa onom kojeg pa taj da. Nego kako kreće, kako počinje pesma? Znam. Pa lepo, znam ja ko si ti. Yes. A nije, znam ja ko. Šta me plašiš? Nemoj da me plašiš. 2 hours later. Znam ja ko si ti, i znam odakle si. Tako, brate, lepo. Al ne znam šta si čekala do sad. Kad se prođela sreću osvrtati, ja sam dala sve, a neko nije. Na tom mestu ide ukras, jer sam dala sve. Na tvojim rukama gas. Budio se ne bih nikada. Neka vreme samo proj svoje godine, meni je već dosta čekanja. Jesi imala koronu? Nisam. Hoda li ću ikada u životu biti ja? O Bože, da li ću biti voljena? Hoda li ću Bolu. Evo sam završavam za sat vremena recimo. Si radio, jesi bio dobar, jesi bio vredan. Bio sam odličan. Završili smo s kandidatima u Beogradu, idemo dalje. Oči padnu na taj dravulja. Ostala bez bubrega, ali tada, stigli smo. Dakle, stigla sam u Sarajevo. Ono znači, pašće, sad će vapi, ima da gori krava i štala. Majke mi. Šalim se, ne mogu sad prekasno, već je ponoć. Par sati za spavanje, onda se budim i mora se radit. Lutke moje, laku noć. O, dobar dan. Hello. Dobar dan, Harise, dobar dan, gospodine. Kako se vi zovete? Čak, se vi zovete? Dobrodošli. Kod Rifka u prostoriju. Eto, kod Rifka nas, stigli smo. Nek sada ratne igre prestanu, jer više ničeg nema u tebi, u meni, u mome srcu kiše padaju, u duši veju crni snegovi. Prazni su bulevari, bez tvojih koraka, svojom rukom razvali
ispod pepela. Da je probao sve. Da mi budeš zdrava, živa i vesela. To ti tata želi od srca. Još sam isti, jači nego ikad, al se ne hvalim. Samo puštam da mi dižu cenu jezicima zlim. Ide, ide kiša danima, pa okeanima, koga to zanima. Ide, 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 zora nek ide, kuhna se okne, a meni se ne ide. Hane, hane, he, he. Dakle, današnja proba je trajala predugo. Nisam jela ćevape, nisam jela burek, nisam jela baklave, nisam jela tulumbe, nisam jela ništa. Hitno moram da spavam. Laku noć.